pošto Amerika stoji iza njih. Prvo, kad bi sad u neko skoro vreme bilo glasanje, pa bilo je pre 3 nedelje u Ujedinjenim nacijama, 140 zemalja je bilo za nezavisnu Palestinu i priznavanje te države, 9 je bilo protiv, zajedno sa Amerikom i Izraelom, i priznanja još nema, Netanjahu kaže da mu to ne pada na pamet. Ali, odnosi snaga se menjaju. Naš narod kaže ničija nije gorela do zore i ova naša borba i ova današnja rezolucija je ohrabrila veliki broj zemalja u svetu da borba ima smisla, da niko nije toliko mali da mu se glas ne čuje. Da ne bude da ja samo pričam ovako politički, to da Južna Afrika tuži Izrael Međunarodnom sudu i da taj sud na osnovu tužbe Južne Afrike izdaje poternicu za Netanjaho je ilustracija velike promene odnosa snaga u svetu. To će još dalje da ohrabri ljude i Izrael, nažalost, od naroda koji je doživao jednu strašnu tragediju, ulazi u zloupotrebu sopstvene tragedije i ponaša se na potpuno suprotan način sa osjećajem svemoći. Ja sam davno čuo jednu jevrejsku poslovicu, jednu kletvu jevrejsku koja kaže da Bog da se osilio. Sad se odnosi, nažalost, na njih. Ja mislim da će rasprava u Međunarodnom sudu neće lako doći do nekih presuda, ali neće lako doći ni do nevinosti. Znači, trajaće, borba će imati sve veći značaj, a ovo je, da stvar bude gora, sad kad tu govorimo o Netanjahu, on je, 4-5 meseci unazad, bio ne samo pred obaranjem, nego bio pred hapšenjem za korupciju. Sad je taj slučaj otišao u potpuno drugi plan, jer je rat. Rat se nastavlja. I, znači, rat nastavlja da vodi čovek koji da rata nije, bi verovatno bio pred sudom ili bi bio politički oboren sa vlasti. Ta svemoć koju demonstriraju, ovde ste videli veterane i, ajde, to je sad jedna slika. Druga slika su reči ministara izraelske vlade koji su rekli sada, pre 10 dana, pre 15 dana, koji se u principu ne razlikuju, koji kažu da Palestinci, ovako u nekom jeziku, treba ih podstaći da se isele iz Gaze. Znači, podstaći ih da se isele iz sopstvene kuće, ili podstaći ih tenkovima. Tako da, ta neće do jutra da gori i ja mislim da će Izrael da se nađe u situaciji da mora da se odgovara za ovo što se radi.